sedeo. Ja sam Živorad. Mene su zvali Pajgla. Mama mi je pravila pajgli da nosim u školu za užinu. Pa kad me izvedu na tablu, a ti kradeš moje pajgle i jedeš. Šta je, ne sećaš, a? Ne sećaš se o to. Ja sam Živorad Simić, koga si cinkario da nedeljom ide u crkvu, a u kući slavi krsnu slavu. A, Žićo, pa to si ti, nisi se poznao, malo si se popravio i utumantio. Ovako, sad se prisećam. I na kraju su me izbacili iz škole zbog tebe, nesrećo jedna. Izvolite kafe. Dobar dan, direktore. Dobar dan. Ima li neke pošte? Evo, tu je. A ja sam morao u školu da donesem opravdanje od otorinolaringologa da opravdam izostanak. A ti si me prijavio da sam slavio slavu i to onu Ivku od 3 dana. I tako me izbaciše iz škole. E, moj oče Žića. Gadna su to vremena bila, ne povratila se. Dobro prežive smo. Ma šta si ti preživao? Govoriš da... Pa i mene su izbacili iz škole. Tebe su izbacili zbog 5 jedinica, što si prepravio od dnevnih i što si profesoru uzeo nalip pero. Ja uzeo profesoru nalip pero? Pa... I to zlatno nalip pero. Pa ja ukrao, ja to. Ovo ne mogu da verujem sa svoje uši. Dok je profesor tvome ocu pokazivao kako si prepravljao ocene u dnevniku, ti si iskoristio priliku i smo to penkalo. Šta ne se nađe? Šta ne snalje? Vidi ga. Neverniče, još nisi naučio da se krstiš. Ovamo gledaj. Evo ovako, vidi. Sveti Andreji, da li ti čuješ ove insinuacije? Nije Sveti Andrej, nego Sveti Olimpije. Stajao si 30 godina na jednu nogu i vidi šta smo postigli. Nije stajao na jednoj nozi, nego na jednom stubu. Jer čuješ, Sveti Olimpije, šta se ovde događa? Ostavi, mani se ti, Svetog Olimpija. Mene gledaj, mene. Da pop dođe na krsnu slavu i umesto da blagosilja, on domaćina vređa. Oh my God! Da vidimo ovako, prepodobni Olimpije pada u decembru. Sad je mesec jun, 12. jun. Mučenik Talali, koju slavu slaviš ti, neverniče? Ovu ili onu tamo? Pa Svetog Talalaja. Molim, nisam čuo. Talalaja. Ne zove se on Talalaja, nego se zove Talalaj. A to sam kazao. A vidim, Olimpija držiš na zidu. Pa to mi je devojačka slava od majke Anđe. Slaviš i njenu slavu. Pa ja nisam rođen u kupus. Oče Žićo, mene majka Anđa, od kilo mjeseca napravila čoveka. Kilo mjesec imao kad se rodio. Kilo 430 grama i to rođen sa velike komplikacije. Ništa normalno kod tebe nije bilo od samog početka. Da, trebalo je da krenem na glavu, ja sam krenuo na trsticu. Jadna žena. Da, vi si mene prevrćali. Prevrćali ova vrađa, oće, on, ja neću. Dobro si ostao živ. Da, ali uz pomoć Svetog Olimpija. I meni majka Anđa zaklela da slavim Svetog Olimpija. I sad slaviš dve slave? Pa dve. Devojačku Svetog Olimpija i po ocu tog mene zakleo ispuštajući dušu. Kazao mi ovako moj otac, Mićko. Sine, obe slave da slaviš, i Olimpija, i traje. Tako mi je rekao otac Mićko. To je ovaj što je jahao popa. El taj? Bože, oče Žićo. Tvoj otac je ulazio u crku samo kad je hteo da ukrade sitne pare sa ikone, a posle rata je jahao popa. Sveti Olimpije, da li čuješ kako me kleveće? Pa ti bre, oče Žićo, od ovaj viskić ti ne znaš šta trućkaš. Bog sve vidi, Šojiću. I čuje! On sluša kako me klevećeš. Pa moj otac Mićko, on je cvikao bre od konji. On kao mali, on nije smeo da jaši one drvene konjiće. Kad je porastao i postao veliki, je li tvoj otac da se dodvori partizanima jako mogao strica Dragograda? Tvoj stric nije bio pop. A šta je bio? On je bio crkvenjak i nije jašan politički, nego zbog nekog klađenja. Kako klađenje? Pa kladio se s mog oca Mićka da ga nosi na krkače. I bez ikakvu ideologiju. Pa moj otac,
Pa treba da bude streljan posle rata od partizani. Tvog oca su teli da streljaju zbog krađe, je krao urine pakete. A posle, on je jahao popa, ti se time hvali. A posle si naveo u molbi da te prime u partiju, kako potičeš iz napredne porodice, kako ti je majka štrikala žempere za partizane, a otac jahao popa. Pazi, napisao si popa, ne crkvenjaka, popa. Šojiću, pet slava da slaviš. Ja ti neću seći kolač. Šta, nećeš? Nemo.